Pravi muškarac? Pa to ne postoji. To je izmišljen koncept kao jednorog ili Pegas. I dok naše dame čekaju svog princa na belom konju, uglavnom nailaze na konje. I to divlje. A ta konjina, kada se pogleda u ogledalo, on za sebe misli da je pastuv. On je slobodan, neukrotiv, neuhvatljiv i plaši se da ga bilo ko zajaše. Takav ne vidi širu sliku. I zato nemoj da budeš marva. Konjina postaje konj, ali onaj pravi, onaj iz epskih pesama, tek kada se kultiviše. E tada konj postaje vitez. Vitez koji zna pravila, koji zna kada treba da stane, a kada da krene, kada da uspori, kada da ubrza. On tačno zna kada treba da otvori vrata, a kada treba da stane ispred. Takav konj se nalazi u pesmama kao Šarac ili Damljanov Zelenko. I zato nemoj da budeš konj. Budi vitez.